Gde si bivši kmete? Zdravo, Pavle. Zdravo. Jesi poplavljen? Ma. Ne, ali ovo je sve odronila voda, jel? Da, da, to je, evo sad je napunila ponovo, mi smo očistili ovo, mi se plana. Šta ti predložiš? Predložim da se, kako je bilo postojeće stanje, da se vode razvedu na, mi smo bili to, kad smo pravili, znači išla je voda na 4 mesta. Nije sva bila ovde. Nego išla je i tamo po put i ovde tamo. Međutim, sad su uzeli, znači od tut, gdje si bio kod ovog Nebojša. Aha. Od tut je voda vraćena i sve dolazi tu. I još na ovde kaže ovo je privatna imovina. Što onda ovaj, napadaju privatnu imovinu? A ovo je privatno? Kaže privatna imovina poslije 40 godina puta. Privatna imovina. Ovo stvarno, ne znam. Pogledajte i ovaj nadzorni organ. Koji je taj? Evo vi, eno ti tamo kude su zabeležili crnu crtu. Da. Do tu će bude azbar. Može li voda ulazi ovde što je ovo na mjestu? Vidite li koliko je? A šta će tu? A otkud znam? To je bilo, bilo je tu, bilo je utopeno dole i voda je išla. Ovamo. Rešetka ova koja je sad na mjestu po nekoj budaleštini. Evo, ona je bila ovde. Znači, primala je vodu od ovdje. Tu je primala vodu. Sad su izmestili i evo koliko je visoka. I taj projektant, ja ne znam zašto nije snimio prvo prvobitno stanje što je bilo, pa da vidi da se onda nosi s njime. Međutim, on je seo tamo u kancelariju i on je projektovao ovo. Projektovao da se stave ivice. Ima li neko pametan da zamisli da se stavljaju ovde ivice? Jer nije li ovo pranje para nekakvi? Ovo je sramota. A nigde nema. Čekaj, vi nigde nemate trotuar. A nemamo trotuar nigde. Tako je bilo stanje, napravili smo da se može prolaziti. Gledali smo da se ne ruče, u to vreme gledali smo da se ne ruče objekti, da je, jer znaš šta, sve to bilo... Pa nivelacija bila ranije ovakva, kakva je sad? Nije. Nivelacija je bila, znači... Ovde kod ovde... Čekaj samo, Dušice. Pa vidite valjda da je tamo... Vidim, zato pitam. Ovamo podignuto i znači sva voda ide kod nas. Iz četiri ulice. Mislim, stvarno nema smisla više. Ovde kod Banderu je isto bila ovo. Oni upomerili, voda se ni staje su kak slivala u slivnik. Išla. Ovde rešetka je namestena, mi smo je čistili, voda se vratila ovde u ovu šahtu. Međutim, gledaj sad šta su radili. Šta su napravili, ovo je čudo, ovo ja ne znam. Ne mogu da objasnim ko ovo ovako dozvalja i ko ovo ovako pravi.